svega, veoma kratko vreme smo imali za radove, budući da između jednog termina i drugog termina izlagačkih umetnika imamo samo tih 15 dana i trudili smo se zaista da ispunimo sva ona očekivanja koje smo i standarde koje smo postavili u Narodnom muzeju u Smederevskoj Palanci pre samo 6 meseci temeljnom adaptacijom. Iskustva i sve ono što su sobom nosili radovi muzeju smo preneli u Galeriju moderne umetnosti, napravili jedan sličan koncept uz naravno sve one momente koje su karakteristične isključivo za galerije i za ovakve galerijske prostore, pružili na umetnicima koji će u budućnosti izlagati, svima nama stručnjacima u Narodnom muzeju, ali i publici, nadam se, jedan drugačiji osjećaj na samim izložbama, drugačije mogućnosti izražavanja i naravno jednu modernost, savremenost koju Narodni muzej u Smederevskoj Palanci sobom nosi već dugi niz godina. Da po drugi put ugostimo magistra likovne umetnosti Lidiju Uzelac. Ona je diplomirala na Akademiji lepih umetnosti u Firenci, specijalizirala je na Akademiji umetnosti Brera u Milanu, magistarske studije završila je na Akademiji umetnosti u Banja Luci, predaje na Fakultetu umetnosti u Nišu u zvanju vanrednog profesora na predmetima večernji akt i akt. Ovaj ciklus slika nazvan je Vreme novih snova i nastavlja se na prethodni ciklus koji se zove Alma Mater, tako jasno. Sada ćemo predstaviti malo kroz stihove ovaj ciklus. Iz ovih pora crvenih boja teku sokovi života vlastitog sećanja. Smislenom igrom duha osjećanje beleži formom. Papir je dnevnik i eksperiment. Improvizacijom daruje slobodu. Crno mi kroti, a silom bezvazdušni prostor popunjava. Linijama jasno odvaja sećanje i snove. Plavom umiruje, a zelenom akcentuje. Neuništivom željom da čuva. Rukopisi četkice njene prizivaju oči željne da se životom natope. Da izlažem ovako jednom predivnom novom prostoru, renoviranom, sa ovako jednom predivnom mladom ekipom koja vodi ovu galeriju, tako da se osjećam počastvovanom i eto, otvaram ovu izložbu. Odgovaraju ovako jednom modernom ambijentu. Drugi put izlažem i moram da ovo kažem da ste predivna ekipa vodi ovaj direktor i kustos i apsolutno mislim svi ljudi koji rade u ovoj galeriji su me onako ostavili utisak na mene, tako da sam zaista srećna i da, ja se dugo bavim materijom, formom, sve više kako s godinama svodim tu formu, ali ovaj, vidim da je povratna reakcija ljudi vrlo pozitivna i da u stvari ljudima se to, ljudi to osjećaju i da sam u stvari ja postigla to što postigla cilj na taj način. Mislim, nema načina, jednostavno mi radimo kontinuitet umetnici, ali s obzirom da kad dobijemo tu povratnu informaciju, to nas zaista čini srećno. Ja sam zaista srećna sa ovim otvaranjem, mislim da je ovo predivna izložba i da će, mislim, s obzirom da sam već čula mišljenje drugih ljudi, tako da se u svemu je ovo sve jako pozitivne. Hvala. Odlično.